Kažu da je ljubav slepa, ali u zadruzi izgleda da je i gluha, pijana i potpisala ugovor sa produkcijom. Dame i gospodo, predstavljamo vam najpoznatiji par iz realitija, Anđelo Đuričić i Zvezdana. Njihova veza je kao serija koja traje predugo. Svi znaju kraj, ali ipak gledaju. Reality veza jača od betona, dok ne stigne nova sezona. Oni su dokaz da drama ne mora da se piše. Dovoljno je da se uključi kamera. Jedni plaču od tuge, drugi od smeha, a produkcija od sreće, jer gledanost raste. Zvezdan je čovek koji je ušao u zadrugu sa stavom neću ništa da radim, a izašao sa i više suza nego diplome. Lik koji je od ljubavi napravio akcioni film, jedan dan romantika, sledeći dan rasprava, treći dan drama sa rečenicom ti si me izdala pred narodom. I naravno, sve to dok kamere snimaju iz 3 ugla i jedan dron sa neba, a Anđela je kao Wi-Fi signal, uvek dostupna, ali često bez pokrića. Kažu da je mlada i zaljubljena, ali kad pogledaš po broju epizoda, to nije ljubav, to je franšiza. Ako bi ljubavne priče imale rejtinge, njihova bi bila u top 3, odmah iza Titanika i Parova. Njihova veza ima sve elemente savremene drame, ljubav, suze, izdaju, pomirenje i naravno, stalno ponavljanje istih scena dok publika viče ne opet. Zvezdan ima rečenicu za svaku situaciju, ja sam realan, ja sam iskren. Da, ali iskrenost bez razuma zvuči kao scenario koji piše čovek koji ne spava 3 noći. Svaki put kad se posvađaju, Sio Balkan zna detalje. Ne zato što ih neko prati, nego zato što se prenosi u 4K rezoluciji sa 3 kamere i titlovima. To nije ljubavna priča, to je dokumentarac o živcima. Anđela, s druge strane, ima talenat da iz svake rečenice napravi suzu. Svaki razgovor počinje sa Zvezdane, ti mene ne razumeš, a završava sa Zvezdane, ja te volim i tako 200 epizoda za redom. U međuvremenu, gledaoce hvata sindrom posttraumatskog realitija. Njihova veza je kao beton, čvrsta, ali puca kad se pojavi prva pukotina ili nova zadrugarka. Zvezdan je majstor za opravdanja. Nisam hteo da je povredim, ali to se desilo u afektu. Da je svaka greška u afektu, Balkan bi bio najemotivniji kontinent na svetu. Kažu da je njihova ljubav prava. Možda i jeste, ali prava ljubav ne traži kameru, montažu i sponzora. Njih dvoje su kao energetsko piće. Kratko te digne, dugo te nervira. Publika ne zna da li da navija ili da uključi psihijatra. Zvezdan voli da kaže da je muškarčina. Ali ako moraš da to ponavljaš, verovatno nisi. Muškarčina ne ide na TV da objašnjava emocije dok mu pored glave stoji mikrofon. Ipak, da mu priznamo, ima samopouzdanje da urla o ljubavi pred 3 miliona ljudi. To ili je hrabrost ili je ugovor. Anđela je, s druge strane, postala simbol rečenice svi me osuđuju, ali ja znam šta radim. A kad neko to kaže u zadruzi, znači da nema pojma šta radi. Njih dvoje su postali nova definicija turbulentnog odnosa. Svaka njihova epizoda traje duže od prosečne serije, a svaka scena ima više emocija nego srpski turski film. Kada su zajedno, to je vatromet. Kada nisu, to je požar. U oba slučaja neko plače, neko viče, a produkcija trlja ruke. Ako bi njihova ljubavna priča imala naziv, zvala bi se Sve dok kamera ne stane. Jer kad se svetla ugase, nestaje i romantika. Sutra počinje nova sezona, novi ugovor, nova ljubav. A publika opet gleda jer ne može da veruje da neko to stvarno živi. Ipak, da im odamo priznanje, oni su stvoreni jedno za drugo. Jer da nije nje, on ne bi imao koga da optuži, a da nije njega, ona ne bi imala s kim da plače. Savršena simbioza suza i rečenice ovo nije kraj. Na kraju dana Anđela i Zvezdan su kao reality sam po sebi. Ne možeš da prestaneš da gledaš, iako znaš da će te zaboleti glava. Njihova ljubav nije bajka, nego trailer za sledeću sezonu. Reality veza jača od betona, dok ne dođe nova sezona i nova drama.